Trivko. Znači, hvala Bogu. Znači, ja ću sada sve da trgnem. Tako. I pravo tako. I sada ću da se pravim neka sam. Ljudi, nema tragove. Kako samo zabavam. Ima tragove. On se brine za mene. Sada ću da ga prankujem. Javim se kad stignem tamo. Da, ljudi, ja sam mnogo srećna. Znači, ne verujete moju sreću, kako sam srećna da prankujem moga drugara, moga brata. Znači, znaš kakva sam sreća? Znači ću ja da uzmem ono... Ljudi, ja ovo ne smijem da vam snimam. Ćao. Ljudi, evo ga. Sada kime se priviđam. Ja sada... Idemo odmah da tražimo trago. Da stolice. Kuc, kuc, kuc. Kuc, kuc, kuc. Kuc, kuc, kuc. Ma, čini mi še nešto, ljudi, ajde idemo da vidimo. Šta je ovo? Ljudi. Nećeš ti mene da uhvatiš, sada ću da te uzmem, sada ćeš da vidiš. Vidite ljudi, on ne mene vidi. Vidi, ja se okrenula. I šta ću da vidi na tu sliku, ja ne znam. Oh my god. Znači, 1, 2, 3. Sada će on da vidi na kamerici da sam ja. Evo da vidimo na kamerici. Šta je ovo? Beži, beži, beži. Šta je ovo? Šta je ovo? Sada ćeš da vidiš. Sada ćeš da vidiš. Vidite kako ga prankujem. Sada ćeš da vidiš. Pomozite mi. Ljudi, pomozite mi. Ljudi. Ljudi. Сега, аво, гледаш ли? Не, чекай, аво, гледаш ли го? Дойди. Дек. Те тука съм я, ке болница. Ево с героем идем. Айде. Нек да те води на гробие. Да после да плачеш тамо и да викаш Дани, Саево. Ljudi, sad idem na groblje. Ljudi, ja ću vas se kačem, čekajte. Dani, od uvijek sam te spominao. Dani. A! Šta je? Sada ćeš da vidiš. Šta je ovo? Beži, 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 beži. Ko je ovaj duh? Trivko! Ja sam! Dani! Sada ću da te uhvatim da budeš kao mene. Sada ću...